Bulete. Bulete, ko je sad ovo jebote? Nema identifikacionog poziva. Jebate, ajde da vidim. Da? Halo? Ko? Ovo je Narodna kancelarija predsjednika Republike naroda i narodnosti naroda, mojih naroda, naših naroda, Srbije. Izvolite. Ko je to? BM? Inicijale govorite, hoćete se predstaviti, ne čujem vas dobro. Iz kola zovete. Pa znate vi da po novom zakonu ako zovete iz kola bit ćete nagrađeni, da? Da, otiđite do najbrže lutrijske poslovnice, da, uzmite tiket, da, šarenkasti, da on je šal, lila. E, bit ćete nagrađeni, kogod iz kola zove on je nagrađen, dobije nagradu, prijavo 3000 dinara, to vam je nagrada. Da, jeste gospodine, da. A što zovete, kojim povodom? Kažite. A, vi ste tajkuni, predsjednik tajkuna. Uf, čekajte. O, bojim se, uplašio sam se, moram da popijem četvrt rivotrila. Uj. A vi ste mi, m ili b, ili ste b, ili ste mi, šta, koji ste vi tajkun? Op, vidi kako tačno četvrto odlomi. Ima boga, kažu, pa ovo vam je Narodna kancelarija, ovdje je sektor Crne ruže. Da, mala ona dosadna sektica, jeste, mi smo ti. Da, mi smo tu došli da naučimo ove... Nama, šta predsjednik radi? A, trenutno sada predsjednik tamo čašćava se sa kineskom delegacijom. Evo, Kinezima oči ispale, jaka im rakija. Kažete, tekuri, mislim, B i mu... A, bej mu, da vas još 4 godine ne diramo, jel? Mhm. A koliko dajete za penzije da smirimo ove mlade momke, ove mlade mladiće, ove penzijske mladiće? Koliko dajete? 100.000 eura. O, malo. U stvari, puno. Čekajte da se konsultujem. Bulate, šta ti kažeš? Mujo, Hasine, Keljmendi, ti... A ti Zagorka, što ti kažeš? E ti Zagorec, ti šta kažeš? Moji savjetnici, ovi sve neki žestoki. Samo ćute i klimaju ramenima. A pa ovo je neku prasetinu, bre, ono ovaj iz Sarajeva. Bio nam je ovaj naš, jedan iz tima iz Sarajeva. Peo, bre, zapio se 3 dana peo, bre, na neku slavi. Ovaj, kažeš ti meni, 4 godine da vas ne diramo. A vidi mu i be, i mu. Mišu i be. Slušaj, ovako, cirka 1980 i koja, jel? Do 1914, jel sad je tu pred pragom. Koliko tu dođe? 2, 3, 5, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, ne znam da li da brojim. Aj, evi ga. Kako moram ići na kurs ko će ovu platu opravdati od 150.000 sad nam povećavaju. A da, 200.000 će biti naša plata, ne znate? Da, dobili smo pomoć, zajebali smo Ruse, napio ih ovaj naš. Naš je odno dobro bre, poturio tekilu bre, tekilu Meksičku, 92 stepena. Pa da, menjali smo s Meksikancima, dali smo Meksikancima, ma to je tajna država. Ne, no, gospodine M i gospodine B i kompanijo, KMB, slušaj, KMB, kompanija KMB, da bi 4 godine vas ne bi dirali, dobra čafica, dobra, prava, turska, e lako, ovdje ja imam zadatak, gospodin Puter mi je zamolio, čekajte, moram još 1/4 da spiči, a u pičku ne deluje ove lekovi, u zadnje vrijeme lekove pravila kukuruza, ovi ne suvoje, nije kukuruza, uspeva, opc, ne to spičim, vi ste strani, nemojte, snajperi, brate, uplašili ste onog našeg drugog Vuka, 2 broj Vuka, pa da, on nije knjige da piše, ova kak je on lizalice krenuo da liže, kupio 150 lizalica za jednu za drugom. I ulizla se, sav šećer će dobiti. Nemojte mu pretiti, brate. Pa kaki snajperi?
Nemojte, brate, nemoj sad legiju da puštam napolje, ej, nemojte se zezati. Ako pustim legiju napolje kompaniju, bit će zebancije. Molim BKM, ovako, 4 godine da vas niko ne dira, cirka 20.000 milijardi. Da, ne dinara, eura. Eura, kakih dinara? Pa šta vi mislite da smo mi sisali vesla, ko da mi ne znamo šta vi radite? Pa vi malo radite šareno, žuto, crno, belo, sivo i ostale 150 vrsta narandžastih Playboy tabletica. Koliko je ono reče, ajde malo s popustom, sad će nova godina. Eto, ajde, jel vam malo 1.000 milijardi? Evo, 1.000 milijardi eura i imate 4 godine da vas niko neće dirati u 2 sa 2 kvadratna metra. Toliko imate dozvolu, daćemo vam narukvicu da vas nadgledaju naši narodni nove su uniforme dobili, da, tange su im uvalili iz Europske unije, a da, opičkova. A bune mi se svaki drugi, ima probleme, sedi za računarom, ima ono, znate ono što ima iza, ono da što se naduva. Pa da tange stežu, da Europska unija po novom zakonu mora svaki taj što nosi obeležje nekog vojnog obeležje, da čuva red, mir. E ovo mora da ima tu, znate što se, pa da, tange, da. Vi niste još dobili tange? Da, vidim kako se derete, samo pretite nekim zoljama, snajperima. Ma brate, nemojte pretiti, puno lajete, brate. Jao što lajete, uplašio sam se, još ću popiti 1/4, nemojte to raditi. Ajde, eto, 1000, koliko ja vam reče, 100 ili 1000 ili 100, ja sam za 1-0 omanao, ako sam za omanao za 0, Toma će mi ispred... Ej, predsjedniče, je li 1000 ili 100? Evo kaže, predsjednik 10.000. Da, 10.000 milijardi, je bi ga i njega uvatila, šta da radim, i njega uvatila. Pa da, navukli ga Kinezi i njemu su sipali za leđa. Ne znam, prodajte te vaše holdinge, koldinge, moldinge, boldinge, idite ta vaša sva ostrva, pirtakije, ritakije, sva te vaše džipove, izvucite viših 20.000 džipove iz garaža, pa te stanove što imate pod 150.000 stanova, iznajmijete, i to sve bre rasprodajte. Ma dojste nekako, natrčite se neko, sad vam kažem, natrčite se neko milijarderu da bićete lovu. Eto, predsjednik kaže desija, ja zapisao, ne mogu više s vama da pričam, ne mogu, gotovo, ćao, ma možeš da pretiš kome hoćeš, jako ti pustim ove moje gospodina i gospodina ovoga spetnaca i onoga Čuburajeva što je odvalio 4 medveda za manu i odvalio sa 4 medveda glavu sa crni pojas 12. dan i sve to je čurda, da, to je sad uvela ruska specija, da, oni su uveli 12. do 14. dan, 14. ima putera, 12. ima ovaj direktor specija, da, nemojte se zebavati da, ako njih na vas napujda, mađave vaše kere, ajde, ćao, znači, kao smo rekli ono, stoj, ma ne znam da broji, znam da je bilo puno nula, tu ili 1010, tu se nađemo. Imate rok da platite sat vremena, ne platite sat vremena, šalje vam ljubičaste džipove. Taš, aj ćao. U, brate, muješ, što je dosta, a šta ti, brate, kažeš? A, ti mi samo šiframa pričaš, nemoj, brate, u šiframa da mi pričaš, te tvoje, ne znam, te tvoje sultanske brere, to je od kad ti počeo da gledaš tog Sulejmana, samo pričaš o tim šiframa i evo te. Au, tajkuni su opasni čoveče. I opet zvoni, osu dosadni danas ponedelja. Au, šta je ovo, ovo mora da je neka ciganova. Jeste, brate, da nije ovo novo što je moje gradio kućice. Neki telefon, ne znam da li da digne. Ajde da digne. Ajde, dići ću ga, da digne. Da digne. Muhareme, dobro, ići će. Halo, da, Narodna kancelarija predsjednika Republike, da, izvolite. Da, da, pa zna se ko je cara Dušana Republike, da, pa da, naslednice cara Dušana, sad smo mi carstvo Zozovače i ostalih električnih energija i od drugih energija, da, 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 e, da, kažete, šta je? A, socijalu da vam se poveća, pa koliko bi vi? Koliko sad imate? Koliko? 4.171 dinar i 25 para. Uf.
A kažete vi, mene ste doneli zdravstveni karton, koliko ovo naštećenja tamo vamo, ova lepota života od Titove smrti pa do sada, što je uticalo na vas, je li vam bilo lepo? A? Smijete se? Bilo je lepo, jeste, bilo je lepo, baš je bilo lepo, drago mi, meni je bilo lepo. I vidite ja belog luka tamanim i ove retrotrovile, da. Nemojte samo da pretite. Znate šta, ajde izvadite potvrdu da li možete malim prstom, malim ovim, da pojedete govna iz oba nosa za minut. Ako pojedete govnete iz oba nosa, znači da ste radno sposobni. Ako ne možete ovim malim prstom da pojedete govna iz oba nosa, daćemo vam. Jel vam dosta 20 dinara povećanja? Evo, zapisat ću je, ajde, 2 dinara, jel? Sam rekao 2 dinara. 2 dinara povećanja socijala. Kako vam prezime? Kako prezime ide? Lezi Kurtović, dobro, nemojte psovati sad, pa dosta je se, koliko? Dve pare sam rekao, jel? Dve pare, jel? Daj još malo te tvoje zodovače, sipaj, brate. Ajde, sipaj mi, bre, u ove male čašice naše srpske. E, tako, brate, da probam ili to, ajde, sam pije, da napijaš te Ruse i Kineze, brate. E, ajde, čujemo se, ćao, prijatno, imam drugu liniju, ja moram prekinem, evo su dosadni čoveče da nas ponedeljak navrao, svi zovu, jebate, šta da radim, mislim, čoveče, navrali su, kao ludi zovu, ne možeš ni u narodnoj kancelariji da mazeš 200.000 više. Jebeš mi sve, šta ti bulo turska. Da ja ovo sve uslikam, pošto ovaj, ja ne znam kako se to uključuje slikanje i to snimanje. Ti to bolje znaš, ti sa tim službama snimi, presnimi, nasnimi, dosnimi, remiksuj. Je može ova smena da to uslika, ova koliko ovo je, 1916. U bok te, ovo je iz Prvog svjetskog rata. Ne znam je ovo da upotrebi, ja more. Ej, pupušarka! Aj pupušarka, molim te da ne si imao pustilo za ovo, zove pupušarku ovu, eta, e, da vi, šta je, op, neko, izvolite gospodine, da, dovolite, kažete, struja, zovete za struju, skupa struja, cena struje da se snizi, a ko je to, kako se vi zovete, Tesla, Nikolina, ste vi Nikolina? Gospodjice Nikolina, struje vam je skupa, pa koliko ovo je mesaž? 12.000 dinara, ubog te, pa šta je, 3 termopeći uključete. Pa možda zato što sad Nemci uzeli, da nije zbog toga. Da nešta ne tuku neke skripte tamo vamo, hakuju, šta je, čuo sam nešto, zadnje vreme su popularni s tim hakovanjem ti Nemci, naduvali su, brate, sebi Bundestag, ne znam šta da radim. Da nisu oni nešto vidi. Vidi, promeni sat. Ne, sipaj vodu na sat. Probaj da sipaš vodu. Ej, imaš ovaj kineski magnet. Jin cao. Evo, gođo, anu. Anu, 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 anu. Kaže Jin cao da će za tebe specijalno sada da da po 200 eura popust. Da, bili su 100, sad ti daje za 200 eura. Da, onaj magnet kineski. Da, onaj što. Da, on zaustavi komšiluku satove i tebi komšiluku. Gledaj nekako da napraviš izolacioni kajos, spojit ću te sa Narodnom kancelarijom za proizvode, pronalaske i upropasti budžet. Da, e, s njima ću te spojiti, našu tu kancelariju novu za nauku, propasti budžet, uzmi sredstva, uzmi lovu, propasti budžet, e, tu ću te spojiti, pa neki napravi Faradeo kaze da ne, kakaveštinu, da ne ometaš komšiluk sa tim tvojim magnetom, samo sebi. Samo sebi dresiraj sad. E, ajde, rešio sam ti taj problem. Ne mogu, brate, više, da se vi zovete nešto, da se neke probleme. Ajde, e, imam drugu liniju, izvini. A, pičko, strini, su dosadni druga linija. Kafu na miru da popijem. E, kad će ta plata jebote, zajebo nas ovaj što cuga. Pa 2 meseca i više ne plaća. Bulate, bulo, bulonja. Pa daj, gasi tog Sulejmana, bre, već ga peti put repeiziraš. E, jebote, znam svaku akciju, sad će da je poljubi. Sad će da je šamari, ba sam ti rekao, vidi, poljubio pa je šamari, ba turska posla. Ej, ja, sve znam šta ćete da radim. Ja, turci, kukurci. Ko mi je ovo dao sijalicu, pičku, ona crkla sijalica u hodniku za prijem. Jebote, što za uvodio, to se morat ću ih slati na majer.
Sad ću na majde i zovemo kurac, ne možeš više. Su dosadni, brate, to treba snimiti, snimača ključiti. Vidim što mi doručak pojao, jebote, moram da moći malo uzdao za oči. Preha, jebote, kako si pekao, to idi, to, da ti ne kažem gde. Šta sad opet hoće kurac? Ja imam ovo zvono novo, su mi dali iz Evropske unije. To je baš ono, kažu vi, Srbi ste svinjari, vi, halo. Da, izvinite, nešto, zvono mi neko promenuo, imao sam ono ranije da, blebeću. A sad mi ne mogu da izgovorim, ne znam to slovo. Ma nisam završio školu, kak ide. Ma nemam ni zabavište, izbacili mi kockice sam jao. Kašte, ja sam to bre preko... Nosio neku zastavu, otpala mi muda, jednom je mudove leće od manjih. Da, nosio neke zastave. Kaže, još da nam nosiš večera zastavu, brate, nosujem zastave 7 godina. Da, imam penziju, desna šaka mi pada, leva ne, ne mogu više da ručni, na te ručni. Pa da, noćni one, ono što puštaju tamo na... Ma da, što puštaju na onome kanalu 10 miliona x-eva, minus, plus, jel minus ili plus? Da, na to, e, ne mogu ručni više da radim, ne. Šta vi zovete? Se čega zovete? Molim? Ej, da, imamo mi novi maj smo uveli. E, tu je kompjuter, tu je. Mi smo ocrtali gde će da stane. Sad treba samo da nam stignu sredstva iz Evropske unije. Da, pa ćemo da ga umetnemo. Ali imamo maj. Ajde, hoću se zapisati maj. Paste, dobro, maj se, kako se zove. Maj se zove popušiš mi ga. Dobro, da, ne, šta psuješ? Ne psuješ? Šta psujete, gospodine, tako se zove maj. Popušiš mi ga duboko, da, duboko, ko te jebe što si glasao za mene, tako ta kratka reč, jedna reč, to vam je lako reći, to vam je reč sva slova, popušiš mi ga što si glasao za mene, ko te jebe, da, e onda ide ono, što skaču oni što jedu banane, e to staviš, znaš šta je ono što jedu banane, pitaj tamo u selu, neko zna, na nenarodni pokret otpora, tačka, kao da se neko izvineš postro, eto, to je ta nova adresa, nova, znači, ko te jebe što si glasao za mene, pa onda banana, pa onda rusuki, e, tako. Ajde, čao, na taj maj pišite. Ma neću da slušam, gospodine, vaše probleme. Pa šta su vam oteli? Koliko su vam oteli dece? 12-oro. Koliko imate sad? Još 10-oro. Po 22 dece, brate, dosta vam je to. Koliko socijali imate na to? 2000. Pa malo vam je to, brate. 1000 dinara uzmite, čao. Aj, čao. Uvata vas zlozovača, ne mogu. Bulate, prestani gledat tu seriju, menjaj me, brate, ne mogu ja više. Evo ovi crne ruže. Šta su mi jednaka kurec tu neke upože, izvinjavam se što psujem, možda me neko ih snima, ali ima snimača. Šta ovi Hrvati hoće, šta vam kaže? Prohrvatska. Juha. Oj, kurec, pa to mora da ima bar ribe, bre, smrdi to, bre, čoveče, to ribe još od ratne zalihe, još Tito dok je, bar Tito dok je objavio rat, bre, Rusiji, kad je napunog. Ja ne znam, stvarno, dosta mi se vidrsa. Moram belog luka da stavim u pičku van blizu sebe, da otera malo te pozive. Samo me zovu. I, brate, ko će rešiti ovo problem? Vidio ovo, opet zovu. Šta da kak? Bula tereti nešto, zakucu si se tu seriju gricka, šte se neke pička matera. Aj, ja, ne znam šta da radi. Ja stvarno ne znam šta da radi. Vidio. Nervira me ovo novo zvono, ko mi promenao, aj reste, šta se smete, idi neku po doručak, da, parče slane mice, dva jajeta, jeste, išla između, da, to mi donesi, ajde, da im šta ovaj oči kurac, da, halo, šta hoćete, gorivo, ukrli vas za gorivo, na kojoj pumpi, ja, ne znate na kojoj pumpi ste sipali, gospodine, bure nosite sa sobom kad sipate gorivo, bure vam je najbolje, naspite bure da ste mirni bankar nedelju dana, e da, bure, i bure izmerite na svakih 25 metara, da, na 20,
Pa šta mi sad psujete, sam lepo rekao bure na svaki 25 metara omerite meru. Neće moći da vas pokreći. Ća, jer ćete možda manj. Popušiš mi ga što si glasao za mene, ko te jebe sad, pa onda ono banana, pa onda rusuki, rusrpki, brazilki, ne znam to zadnje, ali nađite tamo, idite na gulu, šaka zulu, gulu, da, idite na gulu, tamo pišite, pišite na... Nenarodni pokret otpora, kancelarija za narodni Srbije, mislim, cara Dušana, to, aj, ćao. Imam liniju, ja se izvinjam, gospodine, nemojte zvati više. Ovo su dosadni, brate, mili, ja ne znam stvarno šta da radim. Morat ću venac Beloluka po sebe, peču se. Da, stvarno, ovo nema smisla, više, razvila se svaki smisla. Ja promogu se odzvaču. Ej, što smrdi, to, ja... Moram da obrzo na smrdi. Smrdi, on kaže peko, o, tri dana peko, te si ti, tri dana peko, znam gde si bio, prebila ti žena leđa, bre, što si tri dana kasnije na posao, bre, pijan bio sa leđu, bre, i kako mi imamo šepa. Nije ni čudo što nam plate, mi ti još radimo ponovo, da nam sve četiri godine. I da čujemo šta je, osam, šta ovaj hoće. Da, Narodna kancelarija Republike Hrvatske. Da, pardon, Republike Makedonije, pa, ovdje je Evropska, bah, joo, zajebao sam se, ne znam, neka od kancelarija, ima i tu pungurac, pa da, ima nas 3 miliona zaposleni, da, svi imamo šuljeve, kako znaš, šta ćeš, da nam prodaš lek za šuljeve, koprivom da se maže, koprivom, valja to stvarno, ček da prepišem recept, i ajde mi ga turi na mail, hoćeš? Gurni mi ga na popušiš mi ga što si glasao za nas, ko te jebe sad, pa ono majmunčina, znaš ono, ko ti što liči na, na tebe, da, pa nemoj da psuje, uspusti liniju ovaj čovječe, bulate, daj brate, šalji makar ovoga Fiću, palte na gurku, pali Fiću na gurku, šalji to brate da se to vidi ko to meni prijeti, sad mi je ovaj jedan zapretio, a nemoj to pravi, bulate, gledaš tog Sulemana već, ovo ti je 7. put repriziraš, brate, ko da ćete ga svecom proglasiti, ja ne znam šta vi hoćete. Aj, si dosadan, Bulate. Morat ću, Bulate, da te zamenim, doješ ću Murata. Ej, šta je sad ovdje, križim se na izme. Jo. Iz Evropske unije, čoveče. Ajne bite, ajne bite, najne kite, najne, najne kite, ajne bite, najne kite, najne kite, ajne bite, najne kite, najne, najne, nih caj policaj, najne kite, najne, Cartoon Network, Cicica i Curit, Murica i Mivi, Ivučica. Ivančica i Murica, jaja, ti, te, kuti, TV, on, a, busy, mail, please, kako se kaže, Murate, kako se, da je napiši mi, just me, please, suck my cock, motherfucker, EU, monkey, majmune, tačka, Rusija, Srbija, Kina, Brazil i šta hoćeš više? E, tako. Aj, čao, nema, nema, piši na mail. Drajvenzi, majlenzi, čao. O, su dosadni, brate, prete sankcijama, oće, brate, mili, jedno drvo na Kosovu da proglase Albaniju. Pa neka jedno drvo i manje više, ali što je to hrast star 500 godina, ne daj, Bulate, dve fiće pali, dve, spašavaj taj hrast 500 godina, star, sramota da hrast uzmu čoveča. E, ajde života ti, sramota da hrast uzmu čoveča. Ajde su dosadni, brate, ja sad, ovo je moj dnevnik čoveče, ja ne bih to znači, Kosovo, evo te što su dosadne. Ja moram ugraditi video link na ono na zidu što imam.
presnjenih banana. Da, banana, aj. Ha? Ađe da di? A kad mi indijam, ađe da za... Anginja, a, ta čio? A kad ta, ta, tač? Na to, no, no, karto, no, karta. No, ne kartamo se mi, ne igramo tača. Ne igramo tača. Mm-mm. Igramo zozovače. Si čuo za tu igru karata? Zozovača se danas igra. Da, sledeće četiri godine samo igre, 8 možda, i 12. Zozovaču igramo. Ćao. Brate, mili, ne daju mi mira. Joj, šta ću da radim? Ne znam šta da radim. Niko neće, ja sam ostavi svi otišen lopu. Niko mi da ručak ni dano. Brate, ništa se do sad. Jebote, to je... Jebote, vidi telefon, no name. Šta da radi? Da digne? Ajde, dići ću. Just a minute, please. Just a minute, please. Serbia. Narodna kancelarija, please. Just a minute. Willkommen, bitte. How do you do? Sheikh Alan bin An Aslad de Vatican's Bank. Uuu, Sheikh! Šta je problem? Beže, deca? Pa normalno da će beže. Šta je bilo? Pipo si? Pipaš decu, čoveče. Koliko je godina? 5 godina pipaš decu. E, brate, uzet ćemo ti. Kak i sve to oko Sombora i Subotice. Svu ti zemlju uzimamo. Decu da pipaš, brate. Decu, nemoj da pipaš, decu, štipaj, štipaj, pevaj im pesme, nemoj da pipaš, štipkaš, ono, pip, štip, pip, štip. Taj ritam, udari ritam malo, ono, ono vaše, da, crnačko, svazilen, ono bilo malo jezicima, malo trese ušima. Zabavljaj, decu, nemoj da pipaš, možeš da štipaš, da, za novčanik prazan, uštini za prazan novčanik, no, understand. Kako da ti kažem, napisat ću ti na malj, koji ti je malj? Ajde reci da upišem. Ajde šejk, tebe ću ispoštovati, jebi ga, zajeban ugovor. Kako ide, nafta, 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 ko te jebe kad veruješ u nju, tačka, štipnem te, pipnem, tri banane. Šejk, otkud tri banane, kakva je ta mreža? Vaša neka, a privatna mreža, da. Tri banane, lizni. O, lisne ti ga, da ne kažem, au, kurac, su nastrani ovi šejici kojih je i doveo u Srbiju, jebote. Svo će nam decu i špipati, štipati, jebote, šta da radim. Au, čoveče, Bože, vidiš ti to šta se radi. Nemaš mira, trenutka mira, vidi. Ja, šta sad hoće ovaj sindikat prosvete? Ja nemam više živaca, mene ne plaćaju već.